Naravno, to je jedan pozitivni pomak da eto, imamo angažovanje od odgovarajućih struktura na nivou grada Pirota koje će motivisati žene da se oni uključe aktivno u rad mesnih zajednica, u izboru saveta mesnih zajednica i da budu u sastavu mesnih, saveta mesnih zajednica. I očekujemo i da na mnogim mestima budu i imamo i predsednice saveta mesnih zajednica. Znam da je to regulisano zakonom na nivou, na lokalnom i republičkom nivou, koliko žena mora da bude zastupljeno u lokalnom i republičkom parlamentu. To ovde nije definisano odlukom, ali samim pozivom na aktivno uključenje, ako se one same uključe, time smo i mi na neki način ispunili taj neki neformalni uslov da budu zastupljene u što većem broju.